Слава. Здраво, здраво. Kako si, Slava? Pa nije loše, malo što se umorio tada na nogama, ali dobro. Ovako, u suštini, okej. Okay. Zub me boli, da, skroz ispala mi je plomba, skroz mi je šupa zub. Rekao sam ako mogu da dođe, da me, samo da mi to reše. Jer zaista, baš i kad pijem vodu, ono, bukvalno bolim. U redu, Slava. Precizno, kako je kija? Pa baš je loše. Da li se brineš o njoj, da li si joj odneo čaj i ručak? Ručak su odnele Luna i Jelena, ja sam joj odneo posto smoki, pre toga sam joj nosio vitamine, čaj rekla da neće pije vruće jer je grlo upaljeno, tako da ovaj... Stalno, evo sad sam krenuo da joj odnesem pare što je dobila za suđenje. To je u redu. Kažeš ti ovo zato što se ona ipak brinula i o tebi kada ti je... Naravno, ja sam takav čovjek da ne bi sigurno dozvolio da ovaj, kako se zove, u takvom stanju da ne znam, da nema čaj, da nema vitamina ili tako nešto, nema pojma. To je tvoja lepa osobina, Slava.